Uzbuđenje, dečija graja i žagor, ozarena lica sedmogodišnjaka, srdačnost učiteljica i ponos roditelja. Slika je koja se danas mogla videti u svim osnovnim školama. Budući prvaci, stidljivi, pomalo zbunjeni, seli su u školske klupe u osnovnoj školi Dositej Obradović, ne krijući radost zbog toga. Njihova očekivanja od polaska u školu su velika. Da dobijem sve petice. Matematiku ne znam i ne znam da čitam. Da crtam znam sjajno. Da čitam. Da pišeš. Da pišem. A da crtaš? I da crtam. Roditelji su s radošću dočekali polazak svojih mališana u školu. Detinjstvo im je bilo do sada, nastavit ćemo tako. Učitelj je taj koji će da odredi sve kako treba. I imamo puno poverenja u njega. Jeste li radili neke posebne pripreme sa detetom za školu? Nismo. To što su radili u preškolskom, to je to. Znači ništa, nikakve pripreme. To će oni odrade za vreme školovanja i to je. Učitelji i učiteljice su bili oduševljeni što su dobili novu generaciju đaka. Pred njima je novi izazov koji su s oduševljenjem prihvatili. Još jednom želim svima, pre svega dečici, dobro zdravlje, da se ovde družite. Škola nije bauk. Da se ovde pored učenja igramo, družimo. Na svečanosti koja je upriličena povodom polaska prvaka u školu, prisutnima se obratio gradonačelnik Milenković. Nitova lokalna samouprava želi da vaši uslovi za školovanje budu što bolji, što lepši i što bezbedniji. Zbog toga smo kao lokalna samouprava činili sve da vaše istorijne odelenja, da vaše istorijne odelenje u selu Maštanica ili u selu Mačkovac budu renovirana, a što se tiče ove škole, zaista ćemo da se potrudimo da zajedno sa Vladom Republike Srbije i Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima potpuno rekonstruišemo ovu školu. Ova škola je zrela za potpunu obnovu i rekonstrukciju, a mi želimo da imate izuzetno dobre uslove za dalje obrazovanje. Direktorka škole Aleksandra Manić je takođe pozdravila buduće prvake i poželela im dobrodošlicu. Ja vam želim od srca u ime kolektiva osnovne škole Dositej Obradović, naravno u ime nastavnika, roditelja, u svoje lično ime, puno petica, puno mira i puno zdravlja. Budući prvaci koji će pohađati u osnovnu školu Vuk Karadžić u Vranju pomno su posmatrali starije školarce koji su im sa pozornice poželeli dobrodošlicu igrom, pesmom i šaljivim rečima. Danas ja polazim u školu, srećan sam se upoznam učiteljicu i drugare. Ovaj dan je poseban za đake prvake, ali i za njihove roditelje koji nisu krili oduševljenje zbog novog poglavlja u životu njihove dece. Presrećan sam, naravno, dete mi polazi u prvi razred kao i svaki roditelj i utisci su neopisivi stvarno. Presrećena sam i to je nešto najlepši osjećaj. Polazim u prvi razred, srećni smo i to je to, ništa. Završio je vrtić i sad idemo novo poglavlje. Marina Stojanović, direktorka osnovne škole Vuk Karadžić, je rekla da su vrata ove obrazovne ustanove širom otvorena za novu generaciju đaka. Nigde se ne raste tako lepo kao u osnovnoj školi. U prvom razredu su to sasvim mala deca, a kad završu osnovnu školu, to su već ljudi spremni da zakorače u život. Ovo je veliki dan za sve nas, ali veličanstven i magičan dan za vas, đake prvake. Danas je prvi dan, možda najlepši period u vašem životu. Dan kada ćete krenuti da stičete određena znanja, prijateljstva, simpatija naravno i sve one druge stvari koje će vas činiti kasnije dobrim čovekom i dobrim članom ove naše lokalne zajednice i ovog našeg prelepog grada. Da se prvaci prijatno osjećaju i da prvi školski dan pamte celog života, potrudili su se učenici starijih razreda koji su sa pozornice na šaljiv način dočarali školske dane. Nakon zabavne priredbe usledila je prozivka đaka prvaka koji su se upoznali sa svojim učiteljicama i novim.